Meni kosa tako, ja moram odmah to da češljam i da sušim. Meni će kosa da se osuši za 48 sati. Da. Kom hodniku? A ju? A... Da, rekao mi neće to. E, a to sam ja sklonila na krevet, sve. Nemoj na njoj njen da stavljaš, Miljana. Hoću, to ću.